Kašnjenje poreskih rešenja i neizvesnost koliko će platiti poreze i doprinose, kao i nerešeno zdravstveno osiguranje, najveći su problemi sa kojima se paušalci susreću u Srbiji. Okrugli sto dijalogom do unapređenja paušalnog oporezivanja okupio je u Nišu preduzetnike Južne i Jugoistočne Srbije i predstavnike resornih državnih institucija. Svi oni pokušali su da nađu najbolje rešenje za neizvesni položaj paušalaca. Vrlo često se dešavalo da bukvalno paušalci plaćaju na osnovu nekih prošlogodišnjih rešenja određeni novac i onda kada stignu nova rešenja koje jako kasne, faktički ste u obavezi da oplatite, ajde kažem, neku tu razliku od par stotina hiljada dinara u roku od 15 dana, što jeste strašan problem kada vi niste jednostavno planirali taj novac, to jeste možda ste ga investirali u neki drugi posao. Skup je organizovao NALED i Udruženje za razvoj preduzetništva u Nišu. Da bi došli do nekog zajedničkog rešenja koje odgovara svim kategorijama, mi se zalažemo za pre svega jednu sistematizaciju, optimizaciju tog rešenja, odnosno za digitalizaciju, da kroz jedan aplikativni softver svako možda zna pre nego što registruje svoj biznis, da li možda bude u sistemu paušalnog oporezivanja, koliko će iznositi njegova poreska obaveza, da svoje rešenja dobije, da ne čeka po 6 meseci i više nego da ih dobije u najkraćem roku, potvrde platio porez da dobije odmah, ne da čeka 15 dana i da plaća različite takse. Okruglom stolu prisustvovali su i predstavnici poreske uprave. Paušalno oporezovani obveznici dobijaju rešenja jednom godišnje o porezu i o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje. Polazna osnovica je prosečna mesečna zarada na nivou opštine, korigovana sa odgovarajućim korektivnim elementima iz uredbe koja bliže reguliše njihovo oporezivanje i ta rešenja se dobijaju u toku godine. U Srbiji prema podacima Poreske uprave posluje 116.800 paušalaca u 6 različitih kategorija. Naredni okrugli stolovi o ovoj temi biće organizovani u Novom Sadu 21. septembra i Beogradu 25. septembra.